Prva nedelja u oktobru biće prava dečija i u Staroj Pazovi. Pored redovne dečije subote, najmlađu publiku očekuju brojni programi. Na početku dečije nedelje, deca su imala priliku da vide čaroban svet bajki. Kruševačko pozorište izvelo je predstavu Aladin. Pored ove predstave, znači imaće još nekoliko predstava dečijih u toku ovog meseca. Naravno, staropazovačka scena obezbeđuje najbolje uslove za ovako velike predstave. To ne možemo baš u svakom mestu da organizujemo u našoj opštini. Ostala mesta će imati priliku da pogledaju takođe lepe dečije predstave, naravno koje su produkcijski manje zahtevne i mogu da se odigraju na scenama koje nemaju tehničkih mogućnosti kao što ima scena u Staroj Pazovi. Oktobar i ove, kao i prethodnih godina, donosi tradicionalni festival dečije muzike Mini Tini Fest, koji će biti održan 15. 15. put. A Centar za kulturu nastoji da programe organizuje u svim većim naseljima opštine. Tako je krajem prošlog meseca filmom Dnevnik mašinovođe nakon dužeg vremena ponovo otvoren bioskop u Starim Banovcima. Nisam sigurno posle koliko godina smo uspjeli da pustimo film u Starim Banovcima. Ona sala je jedna prelepa sala. Ja kažem da je od tih manjih pozorišno-bioskopskih sali među Beogradom i Novog Sada verovatno najlepša. Potpuno opremljena, potrudit ćemo se i mi da upriličimo programe u onoj meri opet koliko to možemo. Ovog meseca stiže na veliko platno novi domaći film, Jesen samuraja. Pored filma Dnevnik mašinovođe koji je već prošao i to je mislim dva dana nakon beogradske premijere, imat ćemo priliku da pogledamo Jesen samuraja, takođe vrlo posle beogradske premijere, to ne samo u Staroj Pazovi, nego i u Banovcima i u nekim drugim mestima gde je to moguće, da prosto sale omogućavaju da se prikaže film. Naravno, tu je strana produkcija, tu je Zaštitnik s Mel Gibsonom, tu je Born, tu je Ben Hur, znači sve ono što je neka najaktuelnija produkcija filmska i bioskopska koja se prikazuje i u Beogradu ili u Srbiji, mi ćemo imati vrlo brzo priliku da pogledamo, znači dok je aktuelno. Pored redovnog bioskopskog repertoara, ljubitelje filma očekuje i Srem Film Fest, likovnu publiku u galeriji Centra za kulturu Nova izložba. Prethodni mesec je završen uz obično veče sa Milanom Lanetom Gutovićem, a naredni će početi sa Dragoljubom Mićkom Ljubičićem i njegovom predstavom Danas nam je divno dno.